Dobar dan, gledate Tri tačke na N1. Kad pogledam biografiju današnje gošće Tri tačke, odmah je jasno kako je samim rođenjem bila predodređena za zanimljiv i šarolik život. Otac Rus, majka Nemica, rođena u Bitolju. Školovala se, igrala balet i u Rusiji, u Americi, a najduže ostala ovde, ako može tako da se kaže, pošto mirovanje baš nije njen izbor. Balerina tokom većine života, velikog dela života, a sada svetski putnik i pustolov, Sonja Lapatanov. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našla. Dobrodošli kući, pošto ste opet doputovali od nekud. Jeste, malo sam da vas sačekam. Rekli ste mi, vraćam se tog i tog datuma, ako preživim. Ako preživim, da, to je bila mala šala na račun destinacije, pošto su obe spadaju rizične destinacije, kao što je Južna Etiopija i Sudan, ali sve je prošlo u najboljem redu, tako da su, hvala Bogu, neke predrasude se nekad ljudima obiju o glavu. Kad poslušate nekog, kad nešto a priori kaže, morate to da iskusite sami, da vidite u stvari koliko ima i dezinformacija u nekim zemljama. Ja pratim vaša kretanja već godinama. Podsjetit ćemo se posle gde ste sve bili. Verovatno ne možete sve ni da držite u glavi. Koliko je to destinacija? Jednom ste i rekli, meni je svet sve manji i manji. Toliko ste već mesta videli. Pretpostavljam da ne putujete sami. Ne, putujem ili organizovano sa turističkim agencijama, a ovog puta smo išle na put naš 4 devojke, raspon godina od 47 do 83, ali mi smo ipak devojke koje su se ohrabrile i išli smo same. Sačekali su nas tamo tur operatori i vodiči, tako da smo prošle dve zanimljive destinacije koje sam dugo čekala da vidim, jer su procedure kod dobijanja viza i uopšte ulaska, posebno u Sudan, dosta komplikovane. Sudan nije turistički razvijena zemlja, tek su se odškrinula vrata ili prozor, kako oni kažu, da uđe svež vazduh i da oni ponude svetu zaista ono što imaju, jer njihova kultura vuče korene iz Egipta, ali za razliku od Egipta, gde vi možete da doživite danas da su egipatske piramide koje su bile van grada sada deo Kaira, u Sudanu je za egiptologe koji više nemaju šta da traže u Egiptu, jer su sve prekopali, sve videli, da odu u Sudan i da dožive zaista kulturno-istorijske spomenike koji su, tako reći, netaknute, naravno, osim onih koji su u neko doba opljačkani, ali su ipak ostali vidljivi, lepi, misteriozni i zanimljivi kako za avanturiste, tako i za arheologe. Da, vodit ćete nas posle na jedno kraće putovanje. Gledat ćemo neke lepe slike koje ste napravili. Ali kažite mi za početak, šta je konkretno za turistu opasno, na primjer u Sudanu, u Etiopiji? Zbog čega se tako teško dobijaju vize i kako izgleda ta cela procedura? Ko vas vodi? Kako to izgleda? Znate što, danas je preko interneta sve dostupno i nema nikakvih tajni, tako da možete da se dogovorite i sa agencijom iz Beograda, koja može da vam uradi itinerar, ili preko interneta sa agencijama koje to rade na način, tako sam isto putovala recimo u Mongoliju, koja je jedna bezbedna zemlja, za razliku od ove dve, posebno taj jug, pričat ćemo o tome, koji je jako opasan. U tim delovima žive tribali koji žive na nivou prvobitne zajednice. A Sudan je sa druge strane zbog ekstremizma, zbog toga što su islamska zemlja u pitanju, ali zaboravlja se ljudski faktor. Ljudi su tamo zaista gostoprimljivi, dobrih namera, vrlo su srećni. Svako će vam reći welcome to Sudan. Osim možda Kartuma, gde, to je jedan veliki grad, jedan divlji grad u kome se život sprovodi brzinom svetlosti, gradi se i tako dalje. Možda uvek postoji, kao što i kod nas postoje ljudi koji ne dočekuju strance baš sa puno ljubavi i raširenih ruku. Ali tamo je bezbednost turiste na visokom nivou, jer pre svega kriminal je zanemarljiv. A oni ljudi koji vas prate, nama su rekli imat ćete eskorte. Ja sam očekivala eskorte u džipu sa oružjem, vojska ili policija, kao što sam to doživjela u Jemenu. Međutim, nisam takve ljude videla. Ali sam se onda setila i rekla, dva vozača, vodič i kuvar,
Pa oni mora da rade za neku službu, mora da su lojalni, naravno, svoje zemlji, da nas čuvaju, jer smo svuda nailazili na ne samo dobrodošlicu i na odobravanje, čak i onih koji nisu bili raspoloženi za fotografisanje, ali onda ih ne fotografišete. Neki nisu bili čak ni za razgovor raspoloženi, jer i oni dobijaju neke informacije, verovatno pogrešne, o nama, ljudima iz Evrope. A to je recimo pitanje koje večito sebi postavljamo od kad smo bili mali i gledali one emisije divne, upravo tako o tim nekim plemenskim zajednicama koji žive, što kažete, na nivou prvobitne ljudske zajednice. Kako recimo jedna televizijska ekipa ode tamo i snima dokumentarac o njima? Kako vi kada se pojavite sa telefonom ili fotoaparatom, uopšte beli ljudi koje oni ne viđaju često, kako oni reaguju, šta oni znaju o... Pa konkretno, kad je reč o Južnoj Etiopiji, ja imam velika iskustva sa tribalima sa raznih krajeva sveta. Ono što je osnovno, evo konkretno u pleme Mursi, koji su veoma opasni i nisu baš gostoljubivi. Su to ovi koje ste nam doneli na slikama? Da, to su na slikama, to su oni sa onim diskovima i pločicama u usnama. Oni su jako drski i pregovarate, jako je važno da se pregovara sa starešinom sela i da se plati. Su to oni? To je drugo pleme, Hamar pleme. I to je Hamar pleme, a oni prethodni dečaci su bili iz plemena Mursi. Ovo su isto Hamar. Vidite, ona ima ožiljke na leđima. To ćemo pričati zašto se to tako... Evo, ovo su devojke iz Mursi plemena. Vidite, takođe, to su žene. Za svaku fotografiju, bilo da je u pitanju koza, kokoška, ognjište, koliba, žena, traži se bir. Bir je novčana jedinica. Samo 3 bira, 5 bira, 8 bira, 10 bira. I sve može. Sve može, ali mora da se plati. Pregovara se prvo sa starešinom sela ili sa takozvanim kraljem koji daje odobrenje da uđete u selo. Međutim, bilo je malo onako nategnuto zbog toga što su svi hteli da se slikaju jer to donosi novac. Od koga oni verovatno kupuju možda gas za lampe ili so ili bilo koje druge produkte, jer se uglavnom hrane mesom životinja koje ulove i povrćem koje gaju u okolini. Ali znači ipak su raspoloženi za komunikaciju sa spoljnim svetom. Nisu za pare, da, znači sve u redu. A ovo je nešto isto divno što ste posetili. Ovo je Sudan i to je grad koji se zove, odnosno antički grad koji se zove Naga. I to su naravno, pošto je Nubija bila deo Egipta koji je iz Nubije crpeo resurse, slonovaču, zlato, robove. I ono što je mene u Nubiju privuklo, to su igrači. Nubijski igrači su bili veoma popularni u Egiptu i zabavljali su faraone. Tako da je to mene negde vuklo. Aj, moram da idem da vidim te igrače. Izvinite, kakve su ovo građevine neobične? Piramide u Meroji. To su u stvari nadgrobni spomenici. U dnu dole, za razliku od egipatskih piramida gde su pohranjeni zemlji ostaci, odnosno mumije faraona i bogatih, ovde se sahranjuju ispod tih piramida i znak prestiža je u stvari oni koji su bogati su imali piramide, a ostali slojevi su pokrivali to pločama i nekim drugim formacijama. Ovo je Džebel Barkal bio sada, tu je hram Amon-Ra. Mi smo zatekli restauratore iz Italije koji su u jednom zagušljivom prostoru te grobnice otkrivali. Ja se divim tim ljudima koji imaju strpljenja da kao nekim zubarskim malim burgicama čiste te zidove, otkrivaju nama tajne od pre mnogo hiljada godina koje su na sreću dobro očuvane jer nisu bile zanimljive ni pljačkašima, a boga mi zbog zatvorenosti zemlje čak tek sada se otvaraju. Arheolozi iz Italije, iz Nemačke su veoma angažovani oko otkrivanja kulturno-istorijskih spomenika. Juče sam čitala u Politici da je otkriveno još 16 novih piramida na jednom drugom lokalitetu koje su u stvari grobnice i hramovi dinastije Kuš koja je kroz 25 generacija vladala
ovim delom sveta. Da, videli smo i neke druge ljude snimljene na nekim drugim lokacijama malo pred. Znači, videli smo jednu plemensku zajednicu, videli smo one koji žive na nekom drugačijem nivou. Vidimo, bave se trgovinom, videli smo jednu svadbu. Prosto, mnogo ljudi ste vi sreli na tim svojim putovanjima, na ovom zadnjem, mislim. Ko vas je najviše impresionirao? Šta je najneobičnije sa čim ste se suočili? Pa ipak pleme Mursi. Ovi druga plemena, obišli smo 6 plemena, oni su miroljubivi i u jednom selu u kome žive narod Dorzi, ne Dorsi, nego Dorzi. Uvijek smo ih zvali Dorsi, ne Dorzi. Oni na jedan specifičan način grade svoje kolibe, svoje kuće, koje svojim izgledom podsjećaju na slona. Potpuno imaju izgled slonovske glave. Zašto? Zato što su tu nekad na toj teritoriji živjeli slonovi dok nisu otišli u druge predele gde je bilo više hrane. A interesantno je da se prave od divlje palme i od nekog materijala i od bambusa. Tako da tokom vremena termiti jedu i pojedu dno, tako da se koliba smanjuje dok ne dođe do male kolibice, ali ona uvek zadržava taj oblik nosa i tih očiju i oni u tom selu se pravi areki, čuvana rakija, koja je ukusom poprilično, ne dopada mi se, ukus ima raznih tamo travki i zrnevlja, između ostalog i beli luk. I oni to vrlo rado piju i nude gostima. Prije nas su bili jedna grupa Poljaka koja, Boga mi, dobro mogla da potegne, ali nas 4 devojke smo bile dobre, kupile smo neke suvenire, ali da se vratim na Murse koji su meni zanimljivi zbog toga što su još autentični i što kažu, što ne daju na sebe. Nema tu pregovora. Vi možete njemu da poklonite šta god. Majicu, ogrlicu. Rekli su nam nemojte da se kitite, nemojte ništa da imate što, jer recimo ja sam stavila naočare ovde koje su bile, zavukao ruku i izvukao naočare koje nisu bile baš po njegovom ukusu, neke polulenonke. Ali planirao je da ih uzme. Ali planirao je da ih uzme i uzeo bih. Onda su tu moju odeću gledali, pipali, ali nemaju osjećaj, tako da moji cimerki recimo su je vukli, ostale su modričice. Hoće i da ogrebu, jer nemaju osjećaj da to nekog drugog boli. Možete kažem da poklonite šta god hoćete, ali za fotografiju morate da platite. Nema besplatno. Imaju svoju tarifu i vrlo su vešti. Kažu da su ih na to navikli Amerikanci koji su to šakom i kapom plaćali i jako vole da pogledaju na displeju kako izgledaju. A vole da pogledaju? Vole, naravno. Onda se svi okupe. Gledaju na ekranu. Ja sam imala neki manji fotoaparat, tako da kod mene nisu mogli baš puno da vide, ali sam ja znala. Međutim, na aparatu postojena opcija šutinga nekoliko fotografija. Jer tačno čuju klik i znaju. Jedna, tako ja kad sam uključila tu opciju, onda je bio onaj mitraljez, tako da još to ne znaju, pa sam napravila nekoliko, u tom jednom setu po nekoliko fotografija, da to oni nisu znali. Da, i to je verovatno interesantno, oni ogledala nemaju, oni verovatno identifikuju se tako što pokazuju jedan drugome ko je... Da, naravno. Ali recimo, htjela sam da fotografišem kolibu, odjednom dolazi jedna baka koja možda i nije baka, možda ima ona 50 godina, ali je ronula, to je moja kuća, ima da se plati. Dobro, evo ti, koza sedi. I koza da se plati, i kokoška. I onda sam neki čajnik snimala na ognjištu i čajnik da se plati. Ali smo mi odvojili sitan novac, dali smo našem vodiču koji je platio starešinu. Ali on to nije organizovao tako da, kao u nekim drugim mestima, da kaže, dobro, radite vi svoje dnevne poslove, ko hoće da se fotografiše nek ostane, ko neće, neki ne žele. Imaju Mursi smisla za biznis. Jeste, imaju smisla za biznis i pokvarili su se i zato mi je drago što sam da se vratim na onu priču. Planeta se smanjuje iz razloga što nam se ona malo vraća za sve ono što ljudski rod radi od vulkana, od poplava. Ona mora da se istrese na neki način. A opet ljudski faktor, ratovi, revolucije. Tako da još jurim da vidim tribale, plemena, da idem u planine i da se penjem dok me zdravlje služi. Građanin sveta Sonja Lapatanov vratila se sa izuzetno zanimljivog putovanja po Africi pa nam danas priča. Vraćamo se posle reklama za nekoliko minuta da nastavimo. Tomus, prirodan izvor proteina.
dobitnik Ninove nagrade za 2015. godinu. Višeslojna priča o životu, smrti i onome što ostaje iza njih. Po mišljenju mnogih kritičara, najbolja knjiga jednog od najznačajnijih srpskih pisaca današnjice. Islednik, Dragan Velikić i Vaša laguna. Azaro klubovi. Ekskluzivni beogradski sistem restorana za proslave, venčanja, krštenja, rođendane i sve ostale svečanosti. Azaro klubovi. Turistička organizacija Srbije vas poziva u Vrnjačku banju, Sokobanju, Prolomi Lukovsku banju, Vukovičku banju, Banju Junaković, Banju Koviljaču, Ribarsku banju i Banju Vrdnik. Izaberite na www.srbija.travel jer zima prija svima. Pouzdano rešenje svih oftalmoloških problema po najvišim svetskim standardima. Oči u oči sa svetom. Sveti vid. Specijalna bolnica. Dobročina 27, Beograd. Važnije je da odigraš pošteno po pravilima nego da pobediš. Uvek donesi pravednu odluku. Ne oklevaj da kažeš istinu, čak i kada ti nije po volji. Tačno izbroji svoje udarce. Kad izgubiš, priznaj poraz. Pošteno. Nastavi da učiš i napreduješ. Poštenje. Tonus. Visok sadržaj biljnih vlakana prirodnog porekla. Sonja Lapatanov, putopisac, pustolov, ja više volim da kažem. Pisala je ona i neke knjige lepe o tome, pa možete da se uputite malo da pogledate šta se tamo piše. Ali posle ovog zanimljivog povratka iz Afrike, hajde da se vratimo samo na ono što ste rekli. Pričali ste o tom plemenu Mursi koje vas je fasciniralo. To su vi ljudi koje smo videli, vidjet ćemo ih još malo na fotografijama, koji su izbušeni, malo grubi prema vama. Samim tim, verovatno njihov prag bola, oni ni ne znaju, oni žive sa bolom, verovatno, ceo život. Od malena, da. Da. Pokazali ste nam onog jednog čoveka sa strašnim ožiljcima. Šta je to? To je u stvari jedna devojka. A devojka? Devojka koja ima ožiljke od bičevanja. O čemu se radi? To je pleme u kome se radi takozvani bull jumping. To je, naravno, kad dečak stasa da postane muškarac, on mora da preskače preko leđa bikove koje ostali članovi plemena drže za glavu i za rep. Izvinjavam se, da. To je devojka koja je sa ženske strane rođaka, sestra ili neka iz ženskog dela porodice, koja se u znak podrške tom dečku bičuje, odnosno nju bičuju. I to je prag bole koju ona mora da izdrži, jer time dokazuje da podržava prvo tog dečka, njegov prelazak u svet muškaraca, a pokazuje i svoju snagu. Znači da je ona spremna da istrpi sve, jer žene su tamo jako, što kaže ona, u drugom planu. One rade, one nose drva, one lože, one kuvaju, one idu u polje, rađaju i imaju, naravno, još jedna stvar koja još nije iskorenjena, a Etiopija se pred toga godinama već bori. Ranije, kad sam bila na severu, sam to videla, velike bilborde protiv obrezivanja žena. Da, to je zaista strašno. Da, to je zaista strašno i to rade neke vračare ili bake. Često dolazi do smrtnije ishod, devojčice 14 godina, a sve u svrhu da ne bi žene uživale i da ne bi vrdale okolo po selu. To je jako, jako surovo. Dolazi potpuno do deformacije ženskih organa i to je jako, jako bolno. Primenjuje se još uvek i to je deo tradicije. Kao što je deo tradicije onaj disk usni. Vi ne možete da se udate, devojka ne može da se uda ako to ne uradi. Ona koja odbije može najgore na svetu da se desi da izopšte iz zajednice. A to na onim planinama gde će? Ne može u drugo pleme jer Mursi su neprijatelji onog drugog plemena u koje ona ne može da ode. Znači, majka, oni odlaze van sela, majka seče ispod donje usne, otvara se, stavlja se jedan drveni čep koji rasteže usnu da bi posle u nju mogu da se stavi onaj okrugli disk, a otac izbija 2 donja zuba da bi disk mogo da stoji. U čemu je stvar? To jeste tradicija. To jeste neki modni trend. Međutim, oni su se jako dobro setili u trenutku kad su počeli arapski trgovci da dolaze i da vode Afrikance u roblje.
oni su sami sebe znali da unakaze, jer on kad dođe u selo i vidi sad njoj, kad izvadi taj disk, ta usnica visi. O, nemoj te. I ti ožiljci koje rade devojke na koži, zašto? One, da bi se udale, moraju da ulove ili životinju ili ljudsko biće. Naravno, sad ne ljudsko biće, nego životinju. I onda se na njenom telu pravi oblik te životinje tako što se prave ožiljci iz kojih se vadi tkivo i onda se dobijaju ti naduveni ožiljci i to je isto znak prestiža, jer ona je hrabra, ona zna da ulovi i bit će dobra žena, majka i domaćica. Mnogo toga mi moramo još da učimo o njima, a moraju i oni o savremenom svetu. Prosto to je neki sukob dve civilizacije, ali verujem da je fascinantno videti to lično i upoznati se sa svim tim. Rekoh malo pre, vi ste više od pola planete obišli. Mnogo zemalja. Hajde pre nego što se vratimo sa pričom u Beograd, jer ima i ovde zanimljivih stvari. Podsjetite nas gde ste sve bili, šta su vam najveće fascinacije? Pa bila sam svuda osim u Australiji, koja mi je nekako daleko, a i mlada mi je, što se tiče kulture, a i skupa je. Tako da to možda stoji negde tu, svetli ona zelena lampica. Tako da ono što je mene uvek oduševljava i čemu bi se vraćala, ali ja ne smijem da budem ponavljač, moram da budem odlikaš. Nema to. Ja bih voljela da ponavljam destinacije. Indokina u svakom slučaju je jedna visoka kultura koja mene od Kambodže do Laosa, do Vijetnama, do Burme. Što se tiče ležarine, znači odmora, u svakom slučaju Francuska Polinezija i ono što je sada moderno, uvek taj Tajland sa Phuketom, Zanzibar, gde sada sve više našeg sveta odlazi, jer ima dobrih aranžmana i to više nije daleko. Odletite do Pariza i imate direktne letove do Sejšela, do Mauricijusa. Ja sad planiram, voljela bih da vidim Madagaskar i još neke zemlje Istočne Afrike, Mozambik, Malavi, pa malo da uđem u Bocvanu, jer Afrika je moja velika ljubav i kontinent koji bi ja mogla da obilazim i da obilazim sve dok ga celog ne prođem, a mnogo sam zemalja prošla, čak ono negde mrtva trka između Evrope i Afrike, jer ljudi su najveće bogatstvo Afrike. Da, Sonja Lapatanu, inače žena koja je zadivila Meksikance jedući hranu koja je i njima ljuta, tu priču pamtim od ranije. Ali pošto se bližimo kraju emisije, ja bih da se vratimo u Beograd, kao što sam najavila. Sonju ste mogli da gledate na RTS-u u show programu Ja mogu sve, gde je nastupala sa jednim ansamblom koji je okupila, koji se zvao Do poslednjeg daha. I to je stvarno bila jedna atrakcija i svi su navijali za vas i za onu decu. Znači, vi ste bili najveća atrakcija i svaka vam čast na odvažnosti. Evo, voljela bih da pričamo, da se podsjetimo malo jednog od nastupa u ovom takmičenju. Kako ste došli na ideju ovo da uradite? Da, ovo je numera Život je maskembal, naravno po izboru producenata. Oni izaberu, mi to radimo, ali pozvala me producentska kuća da okupim jedan vremešni tim umetnika iznad 60 plus godina. I ja sam se tu našla u funkciji skauta u stvari. Okupila sam ekipu tražeći ih među umetnicima iz različitih pozorišta, amaterskih ansambala koji pevaju, igraju ili sviraju. Ili svo troje, ili tako. Tako da sam okupila neke ljude. Međutim, malo me razočarala činjenica da nisu sve moje kolege umetnici imali baš hrabrosti da se upuste. Ovo je avantura. A ja sam uletela u čitavu priču slučajno, zato što se jedna članica tima naprasno odlučila da ne može da učestvuje, da je to veliki izazov za nju. Ja sam morala popunim broj. Na kraju se to meni ipak dopalo. To je jedan comeback na scenu, jedan dokaz, jedno iskušenje koje ja nisam mogla da odim. Sve što je odmicao show dalje, to mi se više dopadalo i sa puno žara i ljubavi sam učestvovala u celoj čitavoj priči. I pevala sam i igrala sam i dokazala sam posle zahtevne operacije stopala koje sam imala u martu, kad nisam bila sigurno da ću uopšte moći da normalno hodam, da sam ja igrala, jako imam jednu malu protezu unutra. I vrlo sam ponosna na sebe i na ove moje kolege koji su se pokazali kao heroji i junaci, da mogu to da izdrže. I nadam se, ako bude i drugi serijal u pitanju, da sam motivisala svojom neustrašivošću ljude da se upuste u čitavu avanturu. Verujte mi,
Ako sam mogla da se popnem na Himalaje, pa mogla sam da se vratim i se popnem na scenu. Ovo je bilo potpuno fantastično i stvarno smo vas toliko rado gledali i navijali. I svaka vam čast na entuzijazmu i na volji i na energiji da se upustite u to i zaista jeste nešto novo na našoj televiziji bilo. A eto, rekao ste, vratili ste se na scenu, vi ste zaista najveći deo svog života posvetili baletu, pošto se balerine rano penzionišu, našli ste način kako da budete svoji i da živite život punim plućima i putujete. A neverovatan ste izvor jako dobre energije svaki put kad vas čovek vidi. Ja ne moram ni da vas vidim, čitam neki, recimo sad skoro vaš intervju u novinama, to jednostavno odiše nekim optimizmom i veseljem. Hajde recite nam za kraj, jel se čovek rađa tako ili može da nauči? Pa, znate šta, ja mislim da su u pitanju moji geni. Ja se ipak spoji dva velika naroda, dve velike kulture. Znate i sami, majka iz Berlina, otac iz Berdijanske, iz okoline Odese u Ukrajini. Ja rođena u Bitolju, živim čitavog svog života u Beogradu. Ovde sam ostavila sve što sam mogla što se tiče znanja i umeća. I verovatno taj krvotok koji u meni buči i huči, da je to doprinelo u stvari taj zdrav duh i ta misao koja je stalno prisutna, optimizam, smeh, radost i nepravedno rano odlazim u penziju. Ali mora, balet je vizualna umetnost. Ja sam našla svoju drugu ljubav, uvek sam dobro pisala, hajde da napišem. I sad sam predala moju 6. knjigu putopisa mom izdavaču. Radi se o Južnoj Americi, a obradila sam Afriku, Daleki istok, ostrva, svašta nešto. Na kraju kaže, pa šta će da uradi? Pa napisat ću tu neku knjigu u kojoj ću da okupim sve ono što nije, znači ostatak sveta. Sve što nije stalo u geografske tačke, opisat ću u toj nekoj knjizi, a možda ću stereo me stalno da napišem svoju neku autobiografsku knjigu. To nije uopšte loša ideja. Ne smiruje se Sonja Lapatanova, ali još nije vreme za autobiografiju. Malo kasnije treba još svašta da se uradi. Hvala vam, Sonja, na ovoj divnoj, inspirativnoj priči danas i na dobroj energiji. Hvala i vama što ste pozvali, samo da me zdravlje posluži, a sve ostalo ćemo kupiti. Hoće, dobro raspoloženje i je odgovorno za zdravlje između ostaloga. Ja se nadam da se vidimo ponovo. Naravno. Ima još toliko toga da se priča. Sonja Lapatanov bila je gošća 3 tačke danas. Doviđenja.